Ciao, innanzitutto benvenuti su nuovo vlog. Si rođendan mog brata, pa to. Dobar ćemo snimati vlog. Snimati to. Jo, operem zube. Operem zube. Operem zube. Jako pachla. Sad ću kameru. Sam da nanesem pastu. To je moja četkica za zubje. Shit. Nikad. Četkica za zubice. Četkica za zubice. Nanesemo paste. Sad ću doći samo da nanesem paste. Stavit ćemo. Ovo je pasta naneta. Sad ćemo kako ja to operem zube. Ajmo. Čekaj, pauza opet. Peremo četvrtu. Shit, man. Pulling me u. Eto, završili smo sa tim. Vidimo. Neke vesti. Evo nam. Neki kuvari. Eno ga napolje je haos. Haos je napolje. Jel tako?
Haos. Čitavi haos. Hoću da jedem. Jelka. Prvi poklon. Moj prvi poklon. Da vam pokažem. Da se preskočim. Evo ga, pence. Pence gore, pence gore. Evo ga. On ovako izgleda. U kutiji sam ga dobio. Kutiji. Samo da ga otvorim. Ono ovaj Deda Mraz. Ovaj mali, zlatni, ovaj. I to dva još jaja. Eto, to je to moj prvi poklon. 30 uba naravno. Jer ima specijal da snimam. Ali vidjet ćete koji. Neću sad otkrijem. To stavimo. Ovaj poklon. Kap. Palac se gromko stavio. Pišite dole komentare koji specijal snimamo. 30 suba. Upalio se. Evo ga. Idemo da imamo neki crtač. Ima nešto. Neki film. Ne znam, ali... Sunđer babka. Da nisi ga ni pojačao. Sam se gasi. Sam se gasi. Nešto drugo. Idemo da stavimo kapu. Da ne bude ladno. Kugu sunču. Se ljube. Neka ga. On se svako jutro tako gasi, ali sam se gasi. Mi ga palimo. Evo ga crtaču. Pustili smo Čunđer Boba. Smeć svaka. Mnogo dosadan Čunđer Bob. Ništa. Da napravim sandvič pa vidim. Da napravim sandvič da uzmemo naš stavak.
Krećemo se sve naše stavka. Da napravim sandvič. Da napravimo sandvič, da maknemo ovaj stavak. Najljepše žeje. To drugo za Mohameda. Poslije ćemo da je pojedemo. Tu, da ću da dobijem sandvič da jedem. Da jedem. Pa ćemo se biti rođendan. Jedem. To se dojde. To bi bilo to za ovaj vlog. Rođendan ću da snimam još jedan vlog. Ako vam se sviđa video, stavite like, share, sub, komentar. Šta snimam specijal. I pozdrav!